da se osvrnem na izlaganje mojih prethodnika, odnosno na odgovore koje sam dobio. Nebitno kako, ali građani Pirota, odnosno budžet Pirota je skraćen za 4,3 plus 6 miliona dinara. Zašto su to morali da plate građani Pirota, a ne onaj koji je uzrokovao te troškove? Ja ne kritikujem gospodina Ilića direktno, ali kritikujem način plaćanja tih dugova koje treba da bude onda iz republičkog budžeta plaćen. Ukoliko je neko sa republičkog nivoa napravio takvu brljotinu, zašto bi građani Pirota to plaćali? Mi smo grupa građana na lokalnom nivou i borimo se da građani Pirota ne moraju da plaćaju stvari za koje nisu odgovorni. To je bilo u vezi ovih 4,3 miliona, odnosno, porečeno gospodina Ilića, još 6 miliona. Ukoliko neko nije plaćao tih 6 miliona za beneficirani radni staž, zašto bi sada građani iz budžeta plaćali to? O tome pričam, ja ne kritikujem vas, gospodin Iliću, jednostavno mi je žao zašto novac Piroćanaca ide u neke nenamenske stvari. To je bila moja namera, a ne da vas lično nešto kritikujem. Neko mora da snosi odgovornost. Da li država? Ajde da pitamo da li država treba snosi odgovornost. Participativno budžetiranje je odlična stvar. Nažalost, samo 1 milion dinara je opredeljen ove godine u budžetu za to. Gospodin Colić menja tezu. Mi ne govorimo o tome da porez bude ukinut, nego da bude ravnomerno raspoređen. Dakle, da se porez plaća po vrednosti zemljišta. Mi opet molimo predsednicu Skupštine da kao lice odgovorno za to, odnosno da inicira rad Skupštinske komisije. Zbog epidemiološke situacije ne moraju biti sastanci uživo, postoje i druge mogućnosti online ili preko mailova da se koncipira rad te komisije. Sada je vreme da se sva dokumentacija pripremi i da za narednu godinu taj porez zaista bude ravnomerno raspoređen građanima. Oko iznosa koji su opredeljeni za izradu projektno-tehničke dokumentacije, to ćemo jako, jako pažljivo pratiti, jer zaista imamo informacije i po nekim reperima koje imamo, bez obzira na to šta je Kancelarija za javno ulaganje rekla, smatramo da, obzirom na to da lokalna samouprava treba da opredeli novac za izradu projektno-tehničke dokumentacije, bez obzira što to finansira država, pažljivo moramo to da ispratimo, jer zaista smatramo da su ovi iznosi prenaduvani nekoliko puta.